Nas očekuju zanimljive sportske priče. Koje su to najnovije informacije koje nam dolaze iz kluba koji je trenutno u osnivanju Spartak. Radi se o karateu. Reći će nam upravo njihovi predstavnici koji su uživo sa nama u studiju danas. Aleksandar Mišković, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Zatim Andrija Živić i Strahinja Živić, dobar dan i vama. Evo ovako, za sve one gledalce koji nisu dovoljno upućeni u vaš rad, predstavit ćemo u narednih 10 minuta šta sve vi radite i kako sve to izgleda. Pa evo ovako, ja ću da otvorim ovaj razgovor time što bih naglasio da naša sekcija koja je osnovana prošle godine, negde početkom decembra meseca, praktično nije sastavila još ni prvu godinu postojanja. Eto, ovi momci nam donose 2 medalje našem gradu. Jedna je srebrna, Strahinja je osvojio srebro u svojoj kategoriji, druga je bronzana. Nama je zlato za malo izmaklo ovoga puta, ali dobro. Da, to je bila verovatno i velika konkurencija i dosta dobrih takmičara, pa je teško možda bilo izbojiti. Bila velika, ali mnogo treba naglasiti trud ovih momaka. Ja pre svega imam obavezu da naglasim njihovo požrtvovanje, jer oni su sami otišli na ovo takmičenje bez ikakvih sredstava, znači sami su finansirali odlazak, smeštaj. A gde je takmičenje održano? Takmičenje je održano u Beogradu, znači i bilo je oko koliko, Andrija, klubova, 7, 8, 9... Da, čitava Srbija, ali tako učestvovala? Čitava Srbija, da, to je nezvanično prvenstvo Srbije, samo pod imenom Beogradski trofej. Znači, nam je u toku osnivanja prvog kluba, sekcija treba da preraste u klub Sparta, Andrija je trener kluba, znači i eto, kažem, 2 takmičara su otišla na takmičenje i doneli smo 2 medalje. Ja sam u jednoj emisiji koja je bila sada već davne 2012. baš u ovom terminu nedelja popodne i obećao da ćemo Beograđanima uzeti medalje na takmičenjima i eto, mi za sada ispunjavamo to obećanje, ali da bismo doneli još više medalje u naš grad, potrebna nam je podrška i grada i Sportskog saveza našeg grada, pa i ako nekih sponzora ne bi bilo loše, jer opet naglašavam da ovi momci sve sami rade. Da, i potrebno nam je pomoć u svakom smislu. Klubu pre svega, pa na neki način i savezu, ali pre svega našem klubu koji se osniva sada i u osnivanju, koji prerasti iz ove sekcije koja postoji, eto, nepunih godinu dana, već daje rezultate. I ja mislim da su ovo dobri rezultati i da Niš treba da bude ponosan sa ovim momcima. Evo i Andrija će nam preneti određene utiske, s obzirom da se i ti relativno dugo baviš ovom borilačkom veštinom. Kako to izgleda? Bavim se dugo ovom borilačkom veštinom. Pošto sam dugo u veštinama, zavolao sam brzo ovu veštinu. Evo sad smo učestvovali na Beogradskom trofeju, koje je inače i međunarodno takmičenje. Bili su tu reprezentativci Rumunije. Uskoro ih očekuje svetsko prvenstvo u ovoj veštini. Vodio sam 2 momka, uzeli smo jedno srebro, jednu bronzu. To je za nas za početak odlično. Mi smo prezadovoljni učestvovanjem tamo. Druženje pre svega i u ovom sportu veoma bitno, upoznavanje novih ljudi, to je... Da, i sve se dobro uklopilo. Strahinja je tvoj brat, pa će nam i on reći svoje utiske, kako se njemu sve to dopalo. Znači, s obzirom, prvi put se takmičim u Ošihari i prvenstveno, kao što je moj brat rekao, jedno prelepo iskustvo. Bilo je ono teško, to finale zlata, znači nijanse su odlučivale za zlato. Da, evo upravo na ovim snimcima možemo da vidimo kako izgledala sama borba, odnosno s obzirom da je to bilo dosta takmičara u Beogradu i da malo prokomentarišete. Za sve one koji nisu dovoljno upućeni, a imaju dosta. Da, ovo je četvrt finale. Ovo je borac iz Piruta, inače, i ovde je Strahinja dobio
čak i meč prekinut ranije jer zbog većeg broja poena pobedio u ovom meču i prošao dalje u polufinale. Inače, ovaj momak sa kojim radi ovde je juniorski svetski prvak. Da, i bilo je relativno naporno izboriti se. Da, izuzetno naporno. Posle meča je bilo dosta oporavka, trebalo vremena za oporavak. Da, koliko je naporno trenirati s obzirom da u okviru karate postoje različite neke discipline, ako se ja baš ne razumem u to toliko? Ashihara Kaikan je jedna od disciplina i po meni najpraktičnija i možda i najteža disciplina karatea. I svaki sportista koji želi da se bavi malo više ovom veštinom mora da trenira minimum 2 puta dnevno. Znači, dosta odricanja je potrebno tu za takmičarski deo. Da, koliko je važna i koncentracija prilikom samog takmičenja? Svaki pokret mora da bude dobro koordinisan, je tako? Tako je, tako. Svaki pokret mora da bude dobro koordinisan. Znači, mora da se dosta vežba, taj praktični deo takmičarski mora dosta da se vežba na treningu kako bi posle kasnije na samom takmičenju to moglo da se primeni. Šta preporučujete svim onima koji bi možda želeli da se priključe vama, da treniraju, da dođu kod vas u klub? Pa preporučujem pre svega da je ovo jedna zabava, ali kroz zabavu i trening, da dođu da prvo pogledaju jedan trening pa i provežbaju sa nama pa će vidjeti da li im se to sviđa. Vidjet će da je u svakom slučaju to jedno dobro druženje i vežbanje pre svega fizičkih i motoričkih sposobnosti i tako razvijenje. Da, koji je to možda period najidealniji za početak obuke? Pa najidealniji već od 5 godina deca treniraju. Dakle, to je dovoljno za početak? Da, to je dovoljno za početak. Već imamo deca od 5 godina koji su izuzetno dobri i dobro pokazuju rezultate dobri. Da, i mnogo lakše kada su deca mala i savladaju sve drugačije. Njima interesantno raditi, veoma interesantno. Aleksandre, za kraj, koja je poruka za sve one koji bi možda želili da se bave ovom veštinom? Poruka je, mi očekujemo rekreativca u našem klubu. Naravno, takmičarski deo je jedno, on je veoma naporan i to je jedna priča. Da, oni su pravi profesionalci i to je sasvim drugačije vrste treninga koje se rade. I više puta dnevno se trenira, čak i 2, pa nekada i 3 puta dnevno. A rekreativne grupe, otprilike 3 puta nedeljno ćemo imati, sad zavisi od interesovanja, može neko i više. I inače, Ashihara je izuzetno dobra i za doterivanje kondicije, eventualno neke linije, da ne kažem skidanja kilaže i tako dalje. Da, svi oni koji se bave borilačkim veštinama su vrlo fit, slobodno možemo tako da kažemo. Zategnuti dobro, da. Uglavnom, tako da zaista preporučujemo i rekreativcima da dođu u što većem broju, sigurno se neće pokajati. Znači, ne samo onima koji imaju nameru da izađu na takmičenje, znači takmičenje, kao što ste videli, je veoma ozbiljno. Mi imamo na našim takmičenjima i druge stilove koji se javljaju da se takmiče, znači koji nisu iz Ashihare i oni vide da je to veoma naporno, tako da retko ko se odluči da se takmiči po Ashihara pravilima, jer to je zaista malo zahtevni stil. Da, i to je jedan od dobrih antistres programa, je li tako? Negativna energija može na pravi način da se izbaci, je li da? Može, kao i u svakom sportu, tako i ovde. Odlično, baš mi je drago da lepo radite. Vidjet ćemo se ponovo sa novim vestima, a bit će ih verovatno u narednih nekoliko meseci, jer vas očekuju i brojna takmičenja tokom zimskog perioda. Evo, ja bih samo ovako ispred Saveza zahvalio vašoj televiziji, jer ste zaista pokazali puno razumevanja za ovaj sport. Gledaoci pamte da ste prenosili svetsko prvenstvo prošle godine. Jesmo, prošle godine iz Beograda, sećam se toga. I naš promo trening 2012. isto je bio na vašoj televiziji, tako da praktično vi ste nam najveći prijatelji u gradu i najveća podrška trenutno koju imamo je vaša televizija. Naravno i veliki broj ljudi može preko televizije i ovako da vas i bolje upozna. Da nas bolje upozna, tako da još jednom hvala vašoj televiziji na toj podršci, mnogo nam znači. Nastavit ćemo dalje saradnju, a vama želim mnogo uspeha u daljem radu.